Za šta ti trebaju kršti? A taj šaraf koji se ne može... To bi trebalo sam ispred taj jedan. Vidi zgodna cura. De. Čekaj da snimimo. Zapad doma. Zapad, ja. Evo, tu se baci. Tu je gore, To je ekipa Sveža Pavla i... trebaš vidjeti onu kuću kako gleda imati bijelo, ovako muti kada se zrikla neko po tom nešto. A prašina je to. To je spalica. Je, bijela prašina. Au. Trebamo ovo raditi. Nemoj se brisati od sebe, koji ti radi. A opraće. Neću se oprat, to je lovro. Da? Vidite oko ključeva. Ej, jebi ga ovaj. To bi trebalo negdje primijetiti zadnji tu zbog. To stavi tu gdje je voja samo, te ključeve i to. Preslaba su plešta. Treba tu cijelu ploču izvući. Da, to je sad. Ko zna šta je iza je. Igralište. Ajde, Niko, Oj. ajde pusti nekaj to skida, daj ti meni kuću lopatu da ti možemo Ajde. Dobro, daj zemlju reću. Evo ti vreća. Čekaj malo odmah. Koji sad moj čekaj? Staklo će ti probiti te vrećice, a? Nema stakle, to je ovaj zvuk. Sada trenutno nema. Stakle su među puno. Ostavi to da mišu, podavno tamo. Čekaj da ovaj konj izbog. Neko ovu ruku izrezao da se provali ili... To su probili, to im je prvi ulaz bio. Da gurnu ruku da mogu zakvačiti ovo. Da, i onda su ovo sve strgali. Morat će se, ali mora se skinuti ovaj komad. Viš da je sve otišlo u kurac. Vidi ovo. Samo metlom. Daj skinimo tu neki prostor. Evo, samo metlom ide sve. Dobro, Miho, nemoj, to je u grubo samo skinuto. To sad možeš sve otući, možeš ga jebat, to treba zvat zidare onda. Zato je bilo... Čekaj, pazi, prašina je previše. Pazi. Ovo to je, to skinu. Sam se stakle paziti da nekom u oko ne odleti, ili to je sranje lov. A samo malo povuci ovo konstrukciju tamo, da se vidi. Drugo, hvati, samo malo. A Bero, znaš Bero kaže, to. Ne samo u osnovu.